onda se smeška sve. Neprijatno, postaje malo nervozna, a ja imam momente, rekao sam ti kad malo postanem nervozna, počem malo se smijem dok se ne uozbilim. Mm-hmm. Vidite, bilo što je bilo juče, prošli smo to, taj deo, ja ti samo sad moram opet da ti kažem, ja ne vidim da ćemo mi ovako, ovako budeš se ponašala, to ti sad kažem, apsolutno za tebe, da ćemo izdržati 10 dana. Jer će, prvo ćeš nešto, znam da ćeš tamo za crnim stolom i ovo se izbricati, da ću se ja apsolutno reagovati kako ću reagovati, vjerojatno ću da izađem, naravno da ću nešto da uradim, eto, izbog sebe ili ne znam šta, ili ne trebam, jer sam i ja u kuću ispoštovao, mislim do sada, apsolutno, koliko sam ja mogao, ako uzmem skroz u obzir kakav sam, po tom, što se tiče toga kako se zove, kako mogu da reagujem kad reagujem, tako da ću svakako da gledam da ih ispoštujem. Mislim da jesam do sada sa ovom spavanjem, nadam se da su me prostili što su mi prostili, jer fizički ne mogu da podnesem to, ja sam stvarno, imaju svi, mislim, i operisan i ne znam šta, i stvarno nije to operacija ozbiljna i stvarno ne bi mogu da izdržim tempom, hvala Bogu što sam i napolju takav sa tempom od spavanja, od ne spavam do 7 ujutru, tako da mi to ne pada toliko teško uveče, ali sve o svemu ispoštovao sam ih hoću. Mislim da ću, kako se zove sa tobom, da će se to dešavati učestalo i da će se dovesti do toga da ću samo da puknem i mislim da to apsolutno nema svrhe. Ja sam ti rekao, ako ti, kao ti, ne možeš da budeš ta osoba koja će da me umiri, da ta osoba koja će da me čuva na taj način i da bude uz mene kako ja mislim da treba da bude, kao što ti, kako ti misliš isto da treba ja budem uz tebe, to ćemo doći posle. I ako uzmem se shodno s mojim karakterom i svemu ovome, jel, kao što su i oni, znaš sama da će oni isto svoje da peglaju, mene to ne interesuje, naravno odgovorit ću šta trebam da odgovorim, naravno da to može donekle nešto da me iznervira, ne iznervira, sve to manje više nebitno, uradio sam šta sam uradio i to je to. Kad uradiš obično tako neku stvar koja nije dobra, uvijek ti se ne moraš da prođeš kroz neki period, kao što će biti sad taj sledeći, ne samo u ovome, nego i u životu. Mogu da prihvatim sve tvoje osjećanje, tvoje kako se osjećaš, sve to, ali ne mogu da te shvatim da to može da ti se odražava na mene lično, to mi je nenormalno, jer meni ništa se nije odrazilo na tebe, tako da na tebe u smislu mene i tebe kad komuniciramo, kad ovo, znači to će biti samo u trenutku kad me dovedeš do van ne znam čega, da ja možda budem glasan ili ne znam šta. Tako da u startu stvari koje si mi rekla da nećeš da radiš, radiš, radila si ih juče, radiš ih danas, izgovor je ok, teško ti je, loše ti je, sve to. Obično kad je ženskoj osobi teško, ona će da priđe, da se zagrli, da se malo taj naš deo koliki je pristan do te granice koje si ti sama rekla da treba. Nije normalno da ti ja budem nervoza, to je apsolutno nije normalno, a meni spored toga se to baš ne sviđa u ovim trenucima sada, kada apsolutno trebaš da budeš 100% više nego ono što da daš nego što trebaš, generalno u normalnoj situaciji, jer trenutno nije normalna situacija, a za mjesec i po dana kad bi bili sve okej, onda možeš, kako se zove, da budeš u nekim trenucima ili ti ne znam šta da popustiš na tome i da budeš ovakva i onaka. Meni to sad ne ulazi u glavu, jer sinoć isto kad se ono desilo, trebalo je da dođe dotle da ja se sklonim od tebe, da ne znam šta durim, da bi ti došla, da bi ti bila van sebe, da bi onda shvatila ili uradila ili ne znam šta. Meni to stvarno nije, ja to ne mogu da se shvatim, a mogu da shvatim sve u životu. Pogotovo šta sam prošao i šta nisam, mislim generalno šta sam sve prošao,
ne hvatam se na to šta sam prošao, ja sam počeo kažem da sam prošao i ulicu, i koleđe, i ljubavi velike, i apsolutno sve neke stvari na svojim leđima sam osetio, tako da znam šta je. Da ne kažem za ostale prijatelje ili ne znam šta sam još video i šta se još desilo i tako dalje. Tako da, meni to nije, kosi se sa mojim zdravim razumom, a mislim da snimam zdrav razum, nevezano da sam ja tvrdoglav ili nisam. To je neka druga stvar, kao što isto mislim i za tebe. Ja opet tebi moram da ponovim da ukoliko ti ne promeniš taj deo sebe, u smislu gledanja na mene, ja ne tražim tebi da ne pomeraš sve ovo, da ti ne ispraviš ovo, imam i ja to neke stvari koje me nerviraju, to je to, to je meni slatko, ti ćeš to raditi, ja ću se s tobom šaliti i to je to. Meni je to sve simpatično i lepo. Ali, ako ne promeniš se ti prema meni kako treba i ne to, ti si juče stala uz mene i ti si mene kupila stravično sa tim. Ali nije mi poenta da si ti stala uz mene, da si uradila veliku stvar na kojoj ćeš i ti da budeš, kako se zove, omražena i ne znam šta, a da ja i ti imamo odnos ovakav svaki dan. Meni je to suludo. Stvarno mi je suludo. Kakav svaki dan je prošlo 24 sata? Pa ne, nije. A od kojih smo spavali, mislim ti bar 7 sati. Naravno, ali i pre toga je bilo tako i sada i posle i bit će. Jer ja znam... Ma šta prije toga? Juče, u toku dana, ovih dan i po, kada se dešava sve to i naravno da je nervoza velika, ne može da bude da je nema. Dobro, okej, ajde vidjet ćemo. Dan i po, jedan dan i još pola dana. Dobro, da vidiš, ti ne znaš da smo se mi... da je to dan i po i pre tog dan i po smo se družili i bili zajedno s listicama. Ali smo bili drugačiji. Pa ne, baš... Skroz, ne skroz, nego totalna suprotnost. Da, ali tada smo bili baš drugačiji zato što smo se zezali drugarski. Gde je tu isto sve to bilo, apsolutno gde baš ne bi trebalo da bude. Ali onda ti kažem, sad što se je dovelo do ovde, sad je sve gore. Okej, ja kažem, ja bih voleo da grešim. Ali ti kažem samo unapred. Ili ja vidim da ti to ne možeš da gurneš tako i ako si to sad, ako misliš da imaš razloge, super, pa evo vidjet ćemo narednih 10 mjeseca, 20 dana da ćeš imati razloge i da ćeš, kako se zove, naravno, može opet da budu razlozi zato što će da novinari pitaju, da će biti nervozna, znači meni... Onda to me nešto ne zanima. Ej, meni ne zanima što ne može, jer meni ne može niko da sa tobom, niko ne može da utiče na mene da ja sa tobom, kad sam ja sa tobom, da pričam onako kako trebam da pričam, da se smijem i ne znam šta. Ja ti kažem ono što mislim, a ne varam se, pošto ne varam se u životu, nisam se prevario ni za šta, ne varam da ću se prevarim za ovo što se tiče tih nekih osjećanja. Ja znam da ćeš ti i dalje tako funkcionisati. Ja sam, meni samo poenta... Odakle ti znaš? Pa evo vidim, odakle, zato što sam... Zato što sam jedan dan nervozna, opravdana. Ne čuješ, ne čuješ. Dobro. Što znam te od prvog dana kad si ušla i vidim te. I meni je treba stvarno tvoj karakter ili tvoje bilo čiji karakter. Ja sam živeo sa oko 8 godina u tri puta manjem prostoru od ovog sa od 4 do 10 ljudi. I ja stvarno profila i karaktera ne mešam. Znači ne mašim, a treba mi 2 dana da te celog skeniram, ako ne i mnogo kraće, nego nemam potrebe, a pogotovo kad imam potrebe nekog kao s tobom što sam se družio i što sada družim se i dalje, ali eto, kako da nazovem to, ne znam ni kako da nazovem, kao da znam nešto bolje, mi ne treba da ja znam da ćeš ti zbog mene, da se ti promeniš na taj način toliko, to ja znam da ne može. Ja sam samo se nadao da ćeš ti shvatiti isto što ja shvatam šta si ti uradila, da ću da malo osetim drugačije, ali to nema kod tebe. Ti ćeš reći, ne naspavam, ja sam, vole me, znaš koliko ona stvar što ja nisam, ne naspavam, da ja tebe ne bi zagrlio češko i ljubio. U granicama normalno. I da se smeo s tobom u licu te i ne znam šta. To ne može uopšte. I pričao sa tobom. Ja pričam sad, znaš kako pričam s tobom? Ja pričam sad s tobom tako što čekam da vidim kakva je tvoja reakcija, kako ti pričaš da bi ja tu nešto ubacio. Znači, to mi je suludo, ja to neću da radim. Tako da vrlo dobro te poznajem, što se toga tiče, ja ne znam, možda tvoje neke
stvari koje mi nisi pokazala, u smislu ako, ne znam, proleti auto, da li bi ga psovala i to si mi rekla, ili da li bi neka tvoja reakcija na ne znam šta, što se ovdje nije moglo da se desi. Ja to ne znam, to bi vidio. Ali za ovo mi je sasvim dovoljno da ja nisam ni sekundu osetio nikakvu promjenu kod tebe u načinu priče sa mnom i tog ophođenja, a ne da li ćeš da me držiš za ruku ili da sad sam dobio dozvolu od tebe da te držim za ruku. Mislim, to tek, ono, nema veze sa životom. Došli smo ovdje, evo sad si ti opet i dalje imaš na svaku, znači na svaku moje pitanje, na svaku moju reakciju, ti imaš reakciju kontra, koja apsolutno je bezvezna. Jer ti meni da kažeš mršavi, ja bi rekao tebi debela i počeo bi da se zezam s tom. Mislim, uopšte ne vidim trunku toga. Ti mene nisi pitala kako se ja osjećam. Pitam te, toliko sam te puta pitala. Ne, nisi pitala u tom kako se ja osjećam, niti bi ti ja. Nisam te pitala kako se ti osjećaš zbog... Ja sam, jesi, juče si me pitala. Jesam, pitala sam. I to je to, ali... A ne želim da potenciraš zašto si mi rekao... Ne trebaš ti da potenciraš ništa, te trebaš da vidiš kako se ja ponašam prema tebi. Pa ja vidim to, zato te pitam kako se osjećaš jer kapiram da kao... Nema ništa ti da kapiraš kao, nego ti trebaš da vidiš kako se ja ponašam, a ja se ponašam bez veze sada, zato što ja moram da... I možda i nije bez veze, možda i ovo mi je dobro i mislim da je ovo Rajsko ostrvo i dobro zbog toga, pa makar bilo samo do sutra, da se ispričam sa tobom na miru. Jer ti voliš ovo, sad možeš pričaš normalno, ne moraš da se stresiraš od desno, levo i tako dalje. Tako da ovo mi je posljednja neka stanica da ja mogu s tobom da se ispričam kako treba. Sve poslije će biti u trku i ne znam čemu, i u nekoj šetnji, i u nekoj gledanju u ljudi, i što gledaš ovo, što si pogledao sad, što si onako... Ko ti kaže što si pogledao? Nego mi se Bože sačuva, nikad to nisam rekla. Ne, mislim za žensko, nego proći će neko, pozdravit će, zašto sad kažeš da ovo šta ću... A, ono, kad si, da. Ne, za te stvari, naravno, ja bi ti rekao za žensko, kao što si mi rekla da budem detalja. I smarat ćete, znači ja sad treba s ovdje stvarno da se ispričam za... Pa i treba, naravno da treba. To i radim, naravno, jer, ali imao bi potrebu svakako i da nije. Da nisi tako kako jesi, bi imao potrebu čisto nešto da se ispričamo i izdogovaramo, zato što sasvim... A naravno! E, ali, pošto meni se uopšte ne sviđa tvoje funkcionisanje i uopšte mi se ne sviđa od trenutka kad sam te tamo zagrlio, gdje sam skapirao u svojoj glavi da ćeš skapirati me. Ali, okej, skapirao sam te, si ušao tamo, posle, okej, dešava se ono što se dešava. Mogu i da te tu i opravdam u toj svoj nervozi. Ali dalje više ne mogu da te pravdam u smislu da ti možeš da budeš neraspoložena, ne moraš ništa da pričaš, ali ja bi osetio da se ti ušuškaš sa mnom i da se zagrliš, ja bi tebe osetio to. Ja bi osetio taj deo i to bi mi bilo dovoljno. Neprijatno mi je. E, to vidiš što tebi sad neprijatno, sad to meni počinje da nervira žestoko.